Veliki pozdrav za vas i gospodina Petrovića. Zanima me njegovo mišljenje o današnjim tendencijama za preterano usitnjavanje hrane, mikserima, nutri buletima. Koliko je to na duge staze negativno za želudac i crevnu floru? Pa to nije negativno, ali nije nešto što ja to izbegavam, ja to ne preporučujem. Ja volim da jedem hranu u onom integralnom obliku. Nije loše da se neke stvari izmiksaju, usitne, da bi bile ukusnije za konzumiranje. Zbog toga, jedino da sa tim nekim, ti na primjer kad potopiš žitarice, možeš da jedeš tako potopljene, pa da žvaćeš, ali bit će ukusnije ako ih izmiksaš. Ne mora to da bude onaj blender na struju, možda bude ručni blender. Tako da, čisto da bude ukusnije. Možeš, to je isto kao kad napriš salatu. Ti možda staviš ovde paradajz, ovde papriku, ovde zelenu salatu i onda uzmeš paradajz pa jedeš ko jabuku, pa uzmeš papriku pa grizeš, pa uzmeš list zelene salate pa jedeš. Ali ukusnije će ti bude kad ovo malo isiseckaš, ovo isiseckaš pa pomešaš, onda će da bude ukusnije. Znači, svrha tog usitnjavanja je čisto da se dobije na ukusu. Ali ne treba preterivati. Ja sam govorio o tome da je najbolji obroci i najzdravije obroci za čoveka su koji su sastavljeni između 2 do 4 namirnice. Da nema puno namirnica u jednom obroku, jer onda organizam teško upija kad ima puno namirnica. Tako da, obroci treba da budu jednostavni, razumeš, ne da budu komplikovani. Tako da slažem se delimično sa ovim što je konstatovao ovaj gledalac.